Zaštita životne sredine, ruralni i razvoj turizma, IT sektor, samo su neke od tema sastanka ambasadora Austrije Nikolausa Luteratija, atašeja ambasade za poljoprivredu, regione i turizam Kristijana Bravensa sa čelnicima Pirotske lokalne samouprave i turističke organizacije. Zamenik gradonačelnika mi je objasnio i govorio o projektima koje grad Pirot ima u oblasti zaštite životne sredine, u tretmanu otpadnih voda i tako dalje. Veoma sam zadovoljen objašnjenjima i podacima koje sam dobio. I imali smo dobar, konstruktivan i plodonosan razgovor. Ono što je za nas veoma važno jeste da uporedimo iskustva iz Srbije sa iskustvima u Austriji, u svim oblastima koje smo ovde pomenuli. Ovih 45 minuta je za nas bilo veoma značajno, ali i nedovoljno. Još vremena za nastavak razgovora i prilikom boravka na Staroj planini u sklopu posete, tokom koje je predviđen i razgovor sa predstavnicima Fondacije Refarma. Luterati navodi da je i ranije nekoliko puta boravio na Staroj. Pohvalio je ambiciju Pirota za razvoj ekoturizma. Ja sam zaista zaljubljenik u ovu oblast i u prirodu i nije prvi put da sam ovde, kao što sam rekao, bio sam već nekoliko puta sa svojom porodicom i nadam se i da ću da nastavim, zato što je priroda izuzetna i veliki je potencijal za razvoj turizma. I zaista smatram da je veoma moderan koncept i jedna vizija za budući razvoj ove oblasti, kombinacija ekologije i tog turizma, takozvanog ekološkog turizma. Na sastanku u gradskoj upravi razgovaralo se i o infrastrukturi. O razvijenoj infrastrukturi i o tranzitu koji je veoma važan za nas i ono što je takođe važno za Pirot da bude vidljiviji austrijskim investitorima. Kao što znate, Zumtobel je otvorio veliku fabriku u Nišu i kao što je ambasador rekao da je i za Austriju sada mnogo vidljiviji ovaj deo Srbije od Vojvodine i Beograda i da se nadamo da ćemo u budućnosti imati prilike da imamo saradnju u raznim oblastima. Luterati je obišao i start-up centar i tvrđavu Momčilov grad.